Sad vidiš u toj knjizi, ja sam išao malo dalje, gde sam objasnio i tajne ideje tih zakulisnih elita, gde nije samo u pitanje basnoslovne zarade enormnih milijardi na svetskom nivou, nego i sumanute ideje o depopulaciji čovečanstva raznim metodama u koje pre svega spadaju zdravstvene metode. Ali imaš tamo i o GMO ishrani i o različitim drugim vidovima i načinima smanjenja čovečanstva do te zlatne milijarde o kojoj sad priča i Putin. Znači, vidi, ja sigurno znam da on je čovjek o tome znao i pre 20 godina. Međutim, sad je došlo do kulminacije svih tih slučajeva i svih tih saznanja gde on mora sa mesta predsjednika jedne od najmoćnijih države da priča o tome. Ranije se smatralo da je neko lud ko o tome govori. Sada, u toj mojoj knjizi ti imaš dokaze da je zdravstveni genocid taj koji će dovesti na kraju do toga ako se ovi ljudi ne spreče, kao što sam rekao, ne pohapse, da ne upotrebe neku grublju reč. Dakle, epidemiološki zakon koji je donet oktobra 2020. godine je čisto završavanje posla. I to za Svetsku zdravstvenu organizaciju.